situacija u srpskim medijima nije sjajna, ali je jako daleko od one dramatičnosti koju neki akteri na medijskoj sceni prizivaju i stalno je ističu. Ja mislim da je situacija sasvim korektna, sasvim, rekao bih, normalna, prirodna i da se ni po čemu ne razlikuje od medijskih scena u Evropi. Često putujem, često kontaktiram sa predstavnicima medijske scene izvan Srbije i ja ne vidim da je ovde bilo šta drugačije. Naprotiv, mislim da je mnogo bolje nego u mnogim evropskim zemljama, pre svega činjenicom da postoji ta jedna, to tako kažemo, jedan taj pluralizam, ta jedna raznolikost medijske scene i medijskih aktera. I uvek kažem da imamo 12 dnevnih novina i oni su sve različite. Imamo veliki broj televizijskih i radio stanica koji su potpuno sve različite. Možda neki su muzički, ali i u tim muzičkim, da tako kažemo, sadržajima su različite muzički žanrovi. Prema tome, a ta razlikost, ta različitost sadržaja nam daje pravo da kažemo da je ovde scena slobodna, demokratska, ničim uslovljena, ničim, nikakav medijski mrak ne postoji, što takođe neki neprincipijalni umeju da to nekako podstaknu kao jedan minus domaće scene. Napadi na novinare koji se tako, da tako kažemo, eksplicitno stavljaju u prvi plan, napadi na novinare postoje svuda. Uostalom, napadi na bilo kog građanina Srbije takođe postoje. Sad to što je neko novinar, a neko nije, pa je to sada napad na nekoga ko se bavi novinarstvom, naravno da kod kolega izaziva jedan određeni revolt i oni to naravno postavljaju na jednu vrlo visoku informativnu tačku. Naravno da ja kao državni sekretar Ministarstva kulture i informisanja i ministarstvo uvek osuđujemo svaki napad, fizički, verbalni ili bilo koje druge vrste na novinara, baš kao što osuđujemo svaki napad na bilo koga građanina Republike Srbije. U tom nekom smislu, moje mišljenje znači da je medijska scena sasvim na jednom korektnoj visini. Naravno, da može biti bolja i ja lično verujem da posle ovih medijskih reformi koji su u toku, da ona može da bude još bolja i bit će. Ja sam veliki optimista u tom nekom smislu, ali ne dozvoljavam da bilo kojih od tih nekih, rekao bih, zaista neprincipijalnih koalicija medijskih zajednica stalno i neprestano potenciraju da je ovde dramatično loša situacija kada su u pitanju novinari i udruženja i kada su u pitanju mediji. Ja se sa tim nikako neću složiti. Uostalom, ajde da sačekamo pre svega završetak medijske strategije, za koju ja navijam i sve snage da se privede kraju kako treba, da ona zaživi i da posle toga uđemo u period kada ćemo menjati i dopunjavati set medijskih zakona koji će sigurno doneti boljitak medijskoj sceni i onima koji se nalaze na njoj.